Dobar dan, dame i gospodo. Pozdravljam vas u ime organizatora, u ime panelista. Evo, ja bih krenuo sa jednim uvodom. Srbija 2004. godine prvi put dobija kreditni rejting od strane agencije S&P B+ sa stabilnim izgledom. To je još uvek onaj visoko špekulativni grade, takozvani, rejtinga. Danas Srbija ima rejting BB+ od strane nekoliko agencija i dalje se nalazimo u špekulativnom grejdu, na domak smo investicionog grejda. Dakle, to je jedan solidan napredak i nekoliko stepenica u odnosu na onaj početak koji sam malo pre pomenuo, 2004. godine. Strane direktne investicije za nekih desetak godina su porasle sa milijardu i 200 miliona dolara na nekih 4,3 milijarde u 2019. godini, u godini dakle pre korone. Dakle, i tu imamo solidan rast i solidan pomak. I relativni pokazatelj strane direktne investicije u odnosu na bruto društveni proizvod je porastao za ovih desetak godina sa nekih 3% na skoro 8,3% u 2019. godini. Čuvena Doing Business lista Svetske banke, Srbija se pomerila za desetak godina sa nekog mesta koje je bilo blizu 90. na broj 44 2020. godine. Dakle, ovi neki osnovni pokazatelji, parametri deluju sasvim solidno, ali kakva je realna slika na terenu, kakva je realna slika u privredi, koliko je Srbija dobar domaćin domaćim i stranim investitorima, saznaćemo na ovom panelu. Ja ne bih svoje paneliste predstavljao, mislim da su jako poznati i u široj i u užoj poslovnoj javnosti, ne bih gubio vreme na to. Imamo dobar balans predstavnika i domaćeg i stranog kapitala, i domaćih i stranih udruženja i asocijacija investitora, tako da mislim da postoji dobra kritična masa za diskusiju. Žao mi je što nemamo mnogo vremena sa ovako kvalitetnim panelistima, mislim, mogli bi da pričamo satima. Ali evo, ja bi svoje paneliste za početak jedno anketno pitanje postavio na početku, a to je, i molim za vrlo kratak odgovor, a to je koje su dve, tri ključne oblasti koje bi vi, na kojima bi vi radili radi unapređenja investicione klime u Srbiji. Šta mislite da je to ključno na čemu treba raditi da se unapredi trenutna investiciona klima u Srbiji? Pa evo, možda da krenemo od Nebojše sa druge strane. Pa redu. Ne treba ništa, dobro, ok. Dobar dan svima, pre svega. Pa verovatno ćemo svi isto reći, znači to je pod broj jedan pravni sistem ovde koji ne postoji, transparentnost. To su dve stvari koje za mene su ključne, znači kao lokalnog investitora. To je pravosudni sistem i cela situacija po pitanju, pogotovo u delu privrede. Gorane? I to je to. Pa ako već radimo top listu, pa je glavni prioritet, ja bih prevideo razvoj ljudskih resursa kao glavni prioritet i kao glavnu i slabost i priliku u isto vreme. Zorane? Definitivno vladavina prava, borba protiv vladavina prava, korupcija, efikasnost pravosuđa i efikasnost javne uprave. Efikasnost javne? Javne uprave. Mihajlo. Pa vladavina prava i osvrnuo bi se opet na dostupnost kvalitetnih kadrova, jer mi već danas imamo deficit nekih kadrova, to je zato što nismo na vreme pre 2, 3, 5 godina uradili predviđanje šta će biti potrebno, svet se menja jako brzo, potrebe privrede, sada treba predviđati šta će trebati za 5-10 godina. Pričamo već sada o preciznoj poljoprivredi, veštačkoj inteligenciji, food tech kompanije funkcionišu po drugim principima, ako ne budemo spremni za ono što dolazi, nažalost, završit ćemo kao tržište jeftine radne snage, što smo negde se već profilisali, tako i sada. Ja evo Zorana da pitam.
Pa ja ono što, da, definitivno vladavina prava, korupcija, ali ono što je po meni uvek bilo važno, to je odnos prema domaćim investitorima i prema malim i srednjim preduzećima. Znači, nama nema još, to 100 puta sam ponovio, ali ponoviću danas još jednom, znači, nema nam razvoja o kome mi pričamo 6-7% bez jake domaće privrede. Znači, to je po meni ključno. Hvala puno. Evo, ja bih možda da dopunim neko moje viđenje i nešto što nije ovde pomenuto, to je demografski faktor koji je vrlo kompleksan, a tu pre svega mislim na nepovoljnu starosnu strukturu populacije i na značajno smanjenje populacije. Znam da to nije faktor na koji lako može da se utiče i koji je vrlo zavisan od svih ovih faktora koji su ovde navedeni, ali eto, i jedan moj stav vezano za ovo. Evo, ja bih krenuo sa nekim, ajde kažem, konkretnijim pitanjima. I evo, prvo pitanje za Zorana Petrovića, s obzirom da je on predsednik Američke privredne komore i na čelu jedne od najuspešnijih banaka u Srbiji. Kako, Zorana, po tvom mišljenju izgleda investiciona klima danas u Srbiji iz perspektive stranih investitora, iz perspektive investitora koje ti predstavljaš u Američkoj privrednoj komori? I da li misliš, to jest šta misliš da je potrebno uraditi da bi Srbija prešla u onaj investicioni grade što se tiče kreditnog rejtinga koji smo pominjali? Da. Pošto se tiče naših članica, mi već 7 godina uzastopce radimo jednu analizu koju zovemo lap time ili prolazno vreme i ako vidimo šta su stvari koje su dobro tu ocenjene, pre svega kvalitetna radna snaga, niži troškovi poslovanja, blizina ključnih tržišta, to je Evropske unije, postojanje trgovinskih sporazuma, povoljni kako sa Evropskom unijom, ali takođe i sa nekim istočnim zemljama. To su, da kažem, neke pozitivne stvari koje ističu investitori. Iznad toga bih rekao takođe da je veoma važna makroekonomska stabilnost koja je dostignuta. Srbija se dugo mučila, čak i 2009. imala inflaciju od 6%, kad inflacije nigde nije bilo na svetu. Inflacija već 5-6 godina nije tema, verovatno, odnosno sad postaje polako tema zbog svih ovih mera spašavanja u svetu i tako dalje, ali to sad nije tema našeg razgovora. Stabilan kurs i to je ono što ljudi ističu kao povoljno. Takođe, naravno, kad ste nerazvijena zemlja, onda imate neku, ajde tako to da nazovem, neku vrstu prednosti što ste na repu događaja, pa kapital je kao voda, traži svoj prostor, svoje mesto i u nekim biznisima definitivno može da se ostvari veći prinos nego što je to slučaj na razvijenim tržištima. Naravno, za neke od stranih investitora takođe su važne i subvencije. To je ukratko ono što strani investitori vide kao prednost, kao dobru stvar. Što se tiče investicionog rejtinga, sad kad si rekao odakle smo krenuli, nismo baš dugo, što bi rekli, doćerali, ali dobro, jedan noć smo ispod investicionog rejtinga, jesmo još uvek u zoni špekulativnog i mislim da smo na dobrom putu. Šta bi moglo da se uradi, i to ono što gledaju kredit rejting agencije, pre svega bih rekao da, i to se uvek ističe, to je taj adekvatan fiskalni okvir koji se traži, koji donosi jednu i predvidljivost fiskalne politike i javnih finansija, i o tome pričaju i kreditne rejting agencije, priča i IMF, i ja mislim da je sa te strane jako dobro da Srbija ulazi u novi aranžman sa MMF-om i to mi jako pozdravljamo. Dakle, MMF će nam biti potrebno sve dotle dok ne dođemo do investicionog kreditnog rejtinga i mislim da je ovo dobra stvar. Druga stvar koja je možda manje vidljiva, ali koja je važna, opet za
za stabilnost jeste dinarizacija. Dve trećine i dalje skoro ili nešto malo manje bankarske aktive je vezano, ili ako hoćete i pasive, je vezano za strana sredstva plaćanja ili u stranim sredstvima plaćanja i naravno da to može da proizvede određene probleme kada se napolju dešavaju neke stvari. To smo videli 2009. godine, to se onda odrazi na kurs, onda se taj kursni rizik pretvori u kreditni rizik i onda imate sve to što smo već imali. Dakle, to je jedna mnogo važna tema, možda se njoj ne pridaje dovoljno značaja, ali kažem, to je recimo jedna od stvari na kojoj mora da se radi i moram da priznam, tu sad ima pomaka, mi smo uvek govorili, važno je izboriti se sa inflacijom, važno je da imate makroekonomsku stabilnost u dužem vremenskom periodu, to znači i niske stope inflacije, to znači i niske kamate, da biste, dakle, učinili da vaša valuta, valuta koju vi imate, bude takođe atraktivna i za neke druge stvari, dakle, za štednju, za kreditiranje, da se taj spread, odnosno razlike između kamatnih stopa na dinare i na evre, što više smanjuje i na taj način se demotivišu, plus uspride još nekim prudencijalnim merama da se demotivišu ljudi da se zadužuju u stranoj valuti. To bih istakao kao glavne stavke. Ima još jedna stavka i tu smo mi dosta dobri, o tome se ti takođe govorio. To su strane direktne investicije. Mi smo i dalje zemlja koja mnogo više uvozi nego što izvozi. Dakle, tradicionalno se mučimo sa deficitom tekućih plaćanja. Prema tome, mi smo zavisni od stranih direktnih investicija. Dobra stvar je za Srbiju što u zadnjih 4-5 godina te strane direktne investicije u proseku, kako si ti rekao, verovatno si mislio na 19, ali tu su negde iznad 7% učešća u BDP-u i to je jako dobra stvar i važno nam je da taj, da kažem, deficit u tekućim plaćanjima pokrivamo što kvalitetnim investicijama i to pre svega investicijama koje dolaze u razmenjive sektore dobara i to je ono što se događa. Dakle, još jedno podvučem, dakle, strane direktne investicije, vratit ćemo se znači tu opet na temu investicione klime, s jedne strane i s druge strane dinarizacija i dakle prudentna fiskalna politika i ja verujem da Srbija ima dobru šansu, jer vi čak ako pogledate i fiskalno kako stojimo u poređenju recimo sa zemljama koje su neki medium za kreditni rating gde se mi nalazimo, Srbija stoji dosta bolje u proseku, naš dug je manji u odnosu na te, da kažem, peer zemlje za nekih 10% poena. Takođe, učešće, recimo, kamate koju država plaća u prihodima su oko 5%, dok je to, recimo, za mid-range, znači peer zemlje, negde oko 11%. Dakle, to stoji dosta dobro i zato je važno upravo i ovaj program sa MMF-om. Tu još treba stvari da se srede oko ovog fiskalnog okvira i ja verujem kako ova pandemija pre ili kasnije će to jenjavati. Tada mora malo da se zaoštri fiskalna politika, morat ćemo da kažem i da spuštamo dakle, taj dug. Ja mislim da uz jedan dobar rast BDP-a možda možemo da izguramo investicioni kreditni rating po prvi put u istoriji ove zemlje, možda tamo negde u drugoj polovini sledeće godine. To bi onako bio neki moj onako priželjkivani scenarij. Hvala. Hvala puno. Gorane, evo, ti si mi rekao da ste prošle nedelje imali sastanak članova Japanske poslovne alijanse koju ti predstavljaš pored tvoje kompanije. Pa evo, prvo pitanje je da li želiš nešto da dopuniš Zorana, kako je mišljenje Japanske poslovne alijanse o investicione klimi u Srbiji, a drugo pitanje je, s obzirom da ti pokrivaš jednu širu regiju, ajde da kažem, bivše Jugoslavije i malo dalje, neko tvoje viđenje kako Srbija komparativno stoji u odnosu na te zemlje po nekoj investicionoj atraktivnosti i šta je to što možda neke zemlje bolje rade, šta bi mogli da naučimo od njih u ovom trenutku? Hvala na pitanju i hvala na pozivu za konferenciju. Pa, japanski investitori su tokom ove godine dospeli pomalo u žižu interesovanja ovde u Srbiji, jer su uprkos stagnaciji i svim peripetijama koje su se desile globalno oko COVID-a, nastavili da ulažu u Srbiju i to sa prilično velikim projektima.
I veoma često pitanje koje sam čuo je bilo kako to tumačimo, zbog čega oni i dalje nastavljaju da ulagaju bez obzira na sve poremećaje koji su evidentno stopirali mnoge od ajde kažemo, drugih investitora ili investicionih destinacija da nastave sa investicionom aktivnošću. Pa moje shvatanje je da japanske kompanije jednostavno imaju dugoročnije poslovne planove od svojih zapadnih kolega. Znači, investicioni planovi se prave i po 15-20 godina unapred. Tako da, poremećaj koji se desi u jedno, eventualno dve godine, ne može toliko da poremeti jedan plan koji se pravio za 15 ili 20. I to je moje tumačenje, moje shvatanje zašto i u ovoj godini, kad još uvek, nažalost, imamo posledice COVID-a i svih restrikcija, japanski investitori nastavljaju da investiraju, uključujući i ove velike investicije koje su najavljene za Srbiju. E sad, zašto Srbija? Pa evo, baš smo početkom ove nedelje imali jednu veliku konferenciju sa JETROM, to je Japanska agencija za međunarodnu trgovinu, gde smo razgovarali o Srbiji kao investicionoj destinaciji. Prva stvar koju bih izdvojio jeste broj učesnika. Mi smo na takvim konferencijama godinama unazad imali do 50-ak, 60 prijavljenih posetilaca, sad ih je bilo 300. Dakle, vidimo da japanski investitori itekako obraćaju više pažnje sada na Srbiju. Mislim da je vide u svetlu svojih evropskih operacija, da vide da je ceo Balkan, a i Srbija sa njim, je zapravo jedno ostrvo unutar Evrope, gde vide da još uvek nisu pokrili toliko dobro sa svojim investicijama koliko jesu u ostatku Evrope, uključujući evropske članice koje su u našem okruženju. I jednostavno vide tu jednu priliku da nastave sa svojim ozbiljnim investicijama i da iskoriste benefite koji se ovde nalaze. Koji su to benefiti? To je ovo drugo što je zaista bio jasan feedback sa te konferencije ove nedelje. Uglavnom su se raspitivali o ljudskim resursima, o stručnjacima koje mogu da nađu. Verujte, ni jedno pitanje nije bilo posebno o subvencijama. Ja bih čak rekao da se tu više očekuje podrška, ne subvencija. Znači, neko ko će pomoći, da kažemo, držati ruku sa investitorima da se oni snađu da naprave svoj projekat kako treba, ali kad dođe do toga šta najviše njih interesuje, to je da li eksperti u Srbiji, da li radnici u Srbiji govore engleski, recimo, i do kog nivoa. Mi obično pričamo o tome, inženjeri, visoko kvalifikovan kadar, da li govori engleski, to je već onako prilično common, prihvaćena stvar. Njihovo interesovanje je sada niže. Da li radnici u fabrikama, može li se na to računati da oni govore engleski, da bi se znalo da oni mogu primati trening na engleskom ili se moraju razvijati posebni program i za njih cirkulisati ljudi i tako dalje. Znači, to sad već stvarno ide u tom smeru da pokazuje da po meni, glavni resurs koji Srbija može da ponudi su upravo ljudi, kvalifikovani ljudi koji dobro govore engleski, koji mogu da budu deo neke globalne strukture, recimo velikih japanskih korporacija, a one za uzvrat, evo, videli smo sa bukvalno par projekata koje smo čuli kao vesti u zadnje vreme, a to je Mide koji se najavio za Novi Sad, NTT je takođe odavno u Novom Sadu, Toyo gradi prvu fabriku u Evropi, u Inđiji, Yazaki je odavno tu i ima preko 3000 zaposlenih, Japan Tobacco je bio prvi i vi u tih 5-6 projekata imate skoro 7000 radnih mesta i investicije koje se već mere milijardama. Znači, u smislu investicionog potencijala, japanski investitori definitivno to prepoznaju, daju prioritet ljudskim resursima, daju prioritet kvalitetnom kadru koji su spremni da razvijaju i spremni da uložu, ali naravno je potrebno i da sa druge strane država radi na razvoju tog obrazovnog sistema sa jedne strane, a s druge strane ono što smo identifikovali na još jednom panelu koji smo imali u Japanskoj alijansi je pokretljivost radne snage unutar Srbije. To je jedna od stvari koje smo mi identifikovali kao stvarno popriličan problem, da neki stručnjak, neki inženjer u Srbiji, recimo koji živi u Beogradu, da shvati da možda može dobru karijeru da napravi pre time što će se preseliti za Kikindu umesto Austriju. I to je zaista jedan veliki problem i kulture zaposlenosti u Srbiji i mentaliteta i nečega što ne samo država, nego i poslodavci i generalno poslovna zajednica mora da razvija da bi na taj način i investitori bili
privučeniji, da kažem, da dođu da investiraju, jer im je takav kadar potreban ne samo u Beogradu i Novom Sadu, koji će evidentno se razviti kao veliki centri, već to jesu, ali i van njih. I to su one stvari gde Srbija ima i slabost, ali i šansu da sutradan napravi dobar rezultat. I samo, izvinjam se, samo jedan kratak osvrt na ovaj kreditni rejting. Mislim da ako ovaj tempo FDI se nastavi, odnosno stranih investicija, makar mogu da govorim u ime japanske poslovne zajednice, se nastavi zaista u tom jednom ozbiljnijem rastućem tempu koji mi očekujemo. Mislim da će u krajnjoj liniji i globalna investiciona zajednica prepoznati i dati više poverenja Srbiji kad se već toliko investicija više dolazi u Srbiju i da će sa tim veći kreditni rejting se popraviti. Tako da mislim da jedno ide sa drugim, zaista. Da ono što će investicije doneti nisu samo radna mesta, nisu samo know-how, nisu samo nove tehnologije koje pogotovo japanske investitore sve više donose, veći kreditni rejting koji će svojim izborom investicione destinacije za Srbiju značiti da ima više poverenja za kreditni rejting takođe. Jasno, evo, ako smem malo i da dodam nešto i da zaključim vezano za ljudske resurse, znači osim pravosuđa i obrazovni sistem je oblast definitivno u koju treba da uložimo, prilagodimo nekim trendovima, tekućim potrebama i potrebama privrede da bi mogli malo da iskoračimo. Evo. Tako je. I samo je kratki jedan osvrt, to što sam te pitao za region, kako Srbija stoji u odnosu na ove ostale zemlje. Da li izdvajaš neku zemlju koja možda je atraktivnija? Šta bi mi mogli da naučimo? Kako je tvoje viđenje uopšte s te neke komparativne strane? Eto. Pa, Srbija ima tu prirodnu poziciju da je najveće tržište za mnoge stvari, uključujući naravno i radnu snagu, ali i za mnoge industrije, tako da ima prednost u odnosu na ostatak regije, u smislu da su one manja tržišta nisu toliko interesantne. Mnogi od naših investitora zapravo, uključujući moju kompaniju Japan Tobacco, postavljamo sedišta u Srbiji za ceo region. Ali u smislu učenja, u drugom smeru od onih tržišta koje su oko nas, odnosno zemalja oko nas, mislim da bi Srbija mogla da bude više fokusirana i definisana sa strategijom privrednog razvoja više nego što to sada jeste. Ja bih recimo izdvojio jedan primer gde Makedonija mnogo sa boljom definicijom, boljom strategijom definisala svoju poljoprivrednu, recimo, strategiju. Gde ne ulaže u sve odjednom, nego u posebne sektore, posebne kulture koje su identifikovane kao šansa i onda tu šansu uloze dosta, razrade i vi danas imate situaciju gde su te poljoprivredni proizvodi su broj dva ili tri njihov izvozni artikal i ogroman izvor prihoda deviznog u državu. Dakle, mislim da bi Srbija mogla da bolje definiše svoju strategiju, da jasnije i targetiranije, da ciljano ulaže u pojedine stvari, a ne u sve odjednom. Sve odjednom, da. Jasno. Hvala puno. Ako bi morao da izdvojim jednu zemlju na kojoj bi Srbija trebalo da se ugleda, ne bi bila oko nas, nego bi bila malo dalje od nas i zove se Slovačka. Mogu kasnije da elaboriram zašto. Hvala, lepo. Dobro, evo da pređemo malo i na domaće investitore. Evo, pitanje za Nebojšu Šaponjića. Vi ste jedna od najuspešnijih kompanija u zemlji i regionalno i vaše poslovanje jeste bazirano u Srbiji, ali vi radite regionalno i šire od toga i vaš biznis zavisi dosta od nekakvih uslova poslovanja u samom regionu, trgovinski sporazumi, carinski režimi i tako dalje. Da bi jedna zemlja bila atraktivna, moje mišljenje treba ceo region da bude atraktivan, jel? Nije dovoljno da samo mi nešto radimo, mala smo mi zemlja da bi privukli nekakve velike investitore. Kako je tvoje mišljenje o regionu? Da li je Evropska unija, da li su susedne zemlje dovoljno učinile za ovaj region? Koji su problemi s kojima se ti sučeljavaš na samom terenu u tvom biznisu? Pa što smo mi dugo ovdje u regionu, nismo samo prisutni smo, ali nismo toliko jako prisutni u Hrvatskoj i Sloveniji, generalno. Ja stalno potenciram jednu temu koja je ovdje veoma zanimljiva za mene. Ovo je Goran lepo rekao, Srbija je najatraktivnija, onda je najatraktivnija i za nas.
ali svaki projekat koji radimo i svaku investiciju koju radimo, mi gledamo i kompletan region gde smo mi zastupljeni. I to je ovaj ključ da bi pravio biznis neki malo ozbiljniji. Ipak smo mi mala država. Ja ću dati samo jedan primer, da ovde nas nema koliko, da nas ima 15 miliona sada ili od stare Jugoslavije s Albanijom, ajde 20, a mi u subsaharskoj Africi radimo na tržištu od 140 miliona. Znači, samo je to jedan odnos. Pola ljudi nije ni čulo za deo subsaharske Afrike i svega toga. To je jedna stvar. A druga moja stalna diskusija, ja retko dolazim na panele i nisam ovoliko makroekonomski obrazovan, mada imam tu dva profesora pa će mi oni pomoći, ali ja hoću na ove bazične životne stvari da kažem i, i u pripremi ovoga stalno to potenciram, pošto sam član neke Evropske komisije, tamo nemam pojma oko logistike, oko svega, pa me stalno pitaju šta i gde. Ovdje ima jedan veoma zanimljiv za mene komentar. Stalno se insistira da Srbija pristup Evropskoj uniji nije jedan otvorila, nije drugi otvorila, peti otvorila, tako dalje, tako dalje. Imamo problem ovako, imamo problem. Svi smo ovdje rekli da imamo problema, to je istina. A ja kažem da mi imamo više problema kad idemo odavde prema belom svetu, pogotovo prema Evropskoj uniji, malo i u regionu, i da je to možda ključ za nas, domaći investitore, ali mislim i za strane investitore da ovdje treba da se fokusira na taj deo. Ja ću navesti, na primjer, jedan primjer u regionu koji nije u EU. Vi imate u Bosni i Hercegovini, ne znam, 8 ili 9 kantona da bi registrovali znači jedan segment dečije hrane, vi mora da imate 12 registracija, znači 8 u kantonima i još 4 u razno raznim, ne znam ja više kako se zovu, pošto ne možeš ni da zapamti šta se zove, i onda da dođeš do ministarstva, pa do jednog, do drugog ili trećeg. Znači te registracije, na primjer, traju za deo dečije hrane po 3 do 6 meseci. Znači, tu su takse nenormalne. I to je stalni problem. U delu, znači, prema Evropskoj uniji, pogledajte, ne treba niko da vam priča ništa, kad svi idete za Hrvatsku ili za Mađarsku. Pogledajte količinu kamiona koji stoje po 20-30 km. Pa ne pravimo mi to. Mi smo usaglašeni sa po tom pitanju. Znači, mi imamo čiste papire, jedne i druge, i tako dalje, i tako dalje. Znači, neko pravi neke, kako reče Miš, barijere, ne znam kako, ne znam odakle. Na tome treba raditi. To je naš život. Znači, ako ja danas napravim proizvod koji ima rok trajanja 3 meseca i 6 meseci, treba da ga odvezem za Beč ili za Ljubljanu, i ako mi kamion stoji 24 sata ili 7 dana, gde smo mi i šta smo? E, to je moj fokus koji ja mislim da mi treba se okrenemo malo više i da vršimo pritisak i na okolni svet od Evropske unije, dajte vi nas pustite pa nam tako učinite da i mi možemo ovdje da imamo klimu sa vaše strane kad se toliko lepo deklarišete da ste, imate i uređeni pravni sistem i edukovani ste i sve to tako lepo, ali ajde da mi drugačije radimo. Što se tiče dalje regiona, pa neću dugo, mi dosta su, to je različito, Bosna je onako malo specifična po tom pitanju, ovo drugo generalnih problema nema. Ja moram budem otvoren, mi imali smo taj zastoj na Kosovu, mi dan danas radimo na Kosovu, imamo kompaniju na Kosovu i radimo normalno izvoz. Uvijek postoji po neki problem, ali ništa to spektakularno. Makedonija uvijek bila veoma, kako kažem, lagana za posao i lagano je raditi sa njom i u nekim segmentima i težim koji traže regulativu drugačiju, ne znam, leka, paraleka i tako dalje, i tako dalje. Eto, to je moj generalni stav, ali, na primjer, kažem vam, Evropska unija prolazi jedno drugo, ajmo da se okrenemo drugačije, pa da razmišljamo malo drugačije po tom pitanju. Jasno, hvala puno. Evo, za Zorana Drakulića, ti si, Zorana, već pokrenuo to pitanje. Znam da insistiraš na ravnopravnosti stranih i domaćih investitora u Srbiji. Da li i dalje misliš da su strani investitori povlašćeniji u odnosu na domaće? Šta je to što bi država trebalo da uradi da
promeni taj odnos, unapredi odnos sa domaćim investitorima. I zanima me tvoje mišljenje o subvencijama kao meri privlačenja investicija. Pa, prvo pitanje je, i pitanje i svi pitanje, zašto ova država, ne samo ova vlast, nego i ona prethodna, šta ima ona protiv domaćih investitora? I to je veliko pitanje. Da li iza toga ima nešto drugo? Ja mislim da je to, pored ekonomskog i političkog pitanja, i ne bi dalje razlagao, jer to može dugo da traje. U korist toga da su strani investitori povlašćeni, ne treba o tome da govorimo, samo uzmemo cifre i vidjet ćemo da je 14,5 puta strani investitori su dobili više subvencije nego domaće. 14,5 puta. I ono što su dobili domaći investitori, uglavnom su bile kompanije koje su bile bliske vlasti. Evo daću vam jedan primer koji je stvarno neverovatan. Pre 4 nedelje naš kolega iz kluba otvara tržni centar u Nišu, 70 miliona evra je uložio. Niko živi se nije tamo pojavio, osim nas, par kolega. Pa slušajte, treba uložiti u Niš 70 miliona. Jedan ceo kraj je promenio, znate našto, to je svetski objekat. I niko živi ne dođe. Pojavi se predsednica opštine, mislim ja malo više, pojavi se, održi jedan lep govor i nestane. Razumete, nije došao ni na ručak. To je drugi problem, evo samo da vam kažem. Imate fabriku nameštaja, ovog kuhinskog nameštaja u Jagodini. Čovjek radi fantastično, radi 11 godina. Javor se zove firma. I onda država reši da da subvenciju italijanskoj firmi sa identičnim programom. Da im 12 miliona. Pa kako sad? Razumete, ajde da je neka druga fabrika, pa mogli su da dovedu nekog drugog i da daju subvencije. Treće, imam ja, mislim, primjera koliko hoćete sada da ih ovde ne nabrajem. Evo, imam ja lični primjer u svoje fabrice. Slušajte, uložili smo 25 miliona. Treba država da nam uradi put koji košta 150 hiljada. Ja namerno neću da ga radim 10 godina. Razumete, to je rupa do rupe. 15 hiljada kamiona pređe godišnje. Ništa. Razumete? Znači, to je jedan, mi smo imali sad primjera, 180 hiljada poradnika su davali. Ovde treba put da ugrade koji košta 140-150 hiljada, neće da gura. I samo nešto da kažem. Znači, nismo protiv subvencija, nismo protiv stranih firme, treba da dolaze. Mnogo toga su nam neke donele. Neke su na početku zaposlile jeftinu radnu snagu u onim krajevima gde je to bilo. Međutim, lično mislim da je to vreme ljudi prošlo. Znači, treba ovde, ako se nešto subvencioniše u buduće, to treba da budu firme koje će nam doneti nove tehnologije, koje će nam doneti visoke plate, koje će da nam, znači, donesu nešto dobro za ovu privredu, a ne da subvencionišemo nekoga ko će da zaposli jeftinu radnu snagu. Drugo, mi ćemo imati veliki problem radne snage. Mi ga već imamo. Znači, inženjer će da radi u Beogradu za 600 evra i da pije pivo, a neće da dođe na 150 km od Beograda i da ima 1.500 evra platu. Mi imamo takav slučaj. I to su objektivni problemi. Mi ćemo morati da uvozimo ljudi radnu snagu. Mi već sada razmišljamo da pričamo sa Indijcima. Razumete, vi u Indiji možete dovedeti inženjera iz Indije za 400-500 evra. Vrhunskog inženjera koji će da radi 18 sati dnevno. To su iskustva nekih drugih zemalja. I to ćemo, nažalost, morati da počnemo da radimo. E sad, kad smo kod subvencija, ja bih otvorio jednu temu koju sam pre neki dan nešto napomenuo, a to je ko je u stvari u Srbiji dobio najveće subvencije? Pa one firme koje su nam ušli ljudi u naše resurse. I to, neke stvari su ovde urađene bez konsultacije stručnjaka. Mi imamo danas Bor koji je
objektivno nije radio, loše radio zato što je bio loš menadžment. Nisu ne razumeli o tome što se radi. Mi to pričamo 15 godina. Kupljena loša tehnologija. Kupljena loša. Država je potrošila 400 miliona, bacila pare, što će ovi Kinezi sada promene. Vjerojatno, sve. A znali smo da imamo resurse. I to vrhunske resurse. Znači, Srbija ima bakra za narednih 60 godina. Bakar je, ljudi, bakar će biti jedan od najstrateških sirovina u svetu. Električni automobili, velika potrošnja i tako dalje, da ne pričam. Drugo, mi smo imali jednu celu industriju u Srbiji koja je trošila 80.000 tona bakra, koja je danas ruina. Nama kablovska industrija više ne radi. Osim onoga Sevojna koja koliko toliko radi, sve drugo je uništeno. Bila je fabrika cevi u Majdanpeku. Mislim, masa tih fabrika. I sad ste vi doveli Kineze koji su uložili u rudnik 1,2 milijarde, uložit ću u Bor 600-700 miliona i znate koliko će profit da im bude? 1 milijarda. Znači, kad dođu na pun kapacitet, 1 milijarda. I šta od toga Srbija ima? 4% rudne rente. Pa da li neko o tome razmišlja? Slušajte, 4%. Znate šta je 1 milijarda za Srbiju kad bi svake godine iz Bora da su se dogovorili da dovedu dobar menadžment? Slušajte, to onda nije 4%, to nije 40 miliona, nego je 1 milijarda, razumete? I to svake godine po 1 milijarda. A ta investicija se vrati za 2 godine. I sličan slučaj, o NIS-u da ne pričam, isti slučaj, nafta tamo se vadi, razumete, sa 4% rudne rente, mi smo to prodali budzašta i tako dalje. I sada idemo u novi projekat litijuma, slična priča. Znači, tu su najveće subvencije. Ne ovo što mi pričamo, 30 miliona, 50 miliona, ovo su stotine miliona ljudi. Znači, mi ako hoćemo da radimo ta litijum, prvo treba da rešimo ekološki to što je problem i nije problem. Verovatno može da se reši. A s druge strane, ako s jedne strane i napravimo mali ekološki problem, rešavamo svetski ekološki problem, jer pravimo baterije koje idu u automobile koje će da smanje poluciju, jer tako, nema štetnih materija. Evo, to je za početak, mislim. Dobro, evo, ja... Ima tu... Ima dosta tema, da. Priča, da. Ja se donekle slažem, ali opet morate priznati da mi nismo ipak bili u stanju da aktiviramo sve te resurse, jel? I pa ne bi možda ja baš. Možda je bolje bilo dati nekom koji će to pokrenuti. Ja se tu sa vama ne bi... Od koga ćemo imati benefita. Ne bi se uopšte složio s time. Znači, imamo ljude koji radi u svetskim kompanijama, ako ne verujemo ovima ovde. Mi smo nudili, recimo, taj projekat za Bor. Kamo sreće da su nam je dali 2007. godine, to ne bi uopšte bilo tu gde jeste. I drugo, dobro, sada ne ulazim u tu diskusiju, mislim da niste u pravu. Da ima ljudi, imamo sposobne ljude, kako mogu da rade za strane kompanije i tako dalje. Što nije napravljen konkurs za menadžment? Mislim, pa, je li tako? Naši ljudi rade u tim kompanijama. Pa. Koji ljudi ako bolje rade? Pogledajte. A koje ljudi rade? Pa nemojte, molim se. Oni zapošljavaju naše pa ne, ljudi. Ali pogledajte sad ta rukovodstva i ko je to vodio te kompanije. Je li tako? Ja govorim o profesionalnom rukovodstvu. Kao što to rade u drugim razvijenim evropskim zemljama. Oni dovedu rukovodstvo, to rukovodstvo ima određena primanja, ima bonuse, ali zato i odgovara za rezultate te firme, a ne ovi naši, razumete, imaju platu 1.000 evra, a onda iza toga 1 milion. Predlažem da nastavimo polemiku na ručku. Evo, za Mihajla jedno pitanje. MK Grupa je takođe jedna od velikih uspešnih regionalnih kompanija, rekao bih. U Srbiji ste domaći investitor, u regionu ste strani investitor. Da li ste u Hrvatskoj, Sloveniji, eto, zemljama u kojima vi radite, uspeli da prevaziđete taj otpor prema srpskom kapitalu? Koliko ulažete trenutno u Srbiju, koliko ulažete u region? Kakva je tu neka
perspektiva MK grupe iz tog nekog regionalnog ugla? Pa da, mi kao domaća kompanija, domaći smo investitor u Srbiji, u regionu smo, što kaže, strani investitor, imamo ista očekivanja da imamo neki fair tretman i da imamo fair tržišnu utakmicu. Svi znamo da je bilo otpora pri ulasku u Sloveniju i Hrvatskoj, da smo kao tržište i kao država bili mnogo otvoreniji za slovenačke i hrvatske investitore, to je već stara priča, i nije bilo jednostavno, ali iz ove perspektive MK grupa i još par investitora koji su prisutni na tržištima Slovenije i Hrvatske, mislim da su značajno promenili percepciju srpskih investitora kroz, rekao bih, ekspertizu, internacionalno iskustvo, fair i transparentan pristup, odgovorno ponašanje kao poslodavca, odgovorno ponašanje prema lokalnoj zajednici, tako da mislim da je sada situacija značajno drugačija. I na kraju krajeva uvek je bitno šta investitor svaki donosi lokalnoj ekonomiji, je li tako? I tu je i pitanje, kada pričamo stalno o domaćim i stranim investicijama u Srbiji. Kao domaća kompanija u Srbiji, isto kao i na stranim tržištima, očekujemo fair tretman. Svi smo mi svesni da nama trebaju strane investicije i da nam trebaju strane investitori. I pitanje je koji strani investitori. Ja se slažem s kolegom da su najdobrodošli oni koji nude nove tehnologije, nova znanja, jer time negde dižu i standard što se tiče srpskog ljudskog kapitala. Ja moram da kažem da mislim da je ta tema, verovatno posle mnogo priča prethodnih godina, da su, rekao bih, relevantne institucije svesne te teme i da prepoznaju, jer vidim po nekim merama koje se preduzimaju da se menja i tu situacija. Mi koji živimo, rođeni smo i radimo ovde, sigurno više volimo svoju zemlju i srpsku privredu nego bilo koji stranac. Sa te strane i sva istraživanja pokazuju da su strane investicije imaju preveliko učešće u ukupnim investicijama, odnosno da su domaće investicije potcenjene. Kad pogledate investitore ovde za stolom, a i neki koji nisu ovde, imamo dovoljno i kapaciteta i ljudskih i znanja i svega ostalog da možemo da uspešno investiramo i u Srbiji. Što se tiče MK grupe, mi ulazimo u novi investicioni ciklus. U naredne 3 godine investirat ćemo 300 miliona eura. Pošto smo jako diversifikovana kompanija, investirat ćemo u razne segmente. To me zanima, koja je geografija koju gledate u smislu investiranja sada sa tim? Pa, mi smo trenutno prisutni u regionu, znači u Sloveniji, Hrvatskoj i Crnoj Gori, gde nam je primarni fokus turizam, odnosno, da kažemo, hotelski portfolio, i u Srbiji. Imaćemo investicije od preko 120 miliona eura u naredne 3 godine baš u turizam. Naravno, ne tiče se samo ovih zemalja, tiče se i Srbije. Investiramo i u renoviranje hotela Grand, da ga spremimo za narednu sezonu, da podignemo još više standard i nivo usluge. Planiramo da investiramo 60 miliona eura u agribiznise, u modernizaciju kapaciteta, proširenje kapaciteta i trudimo se da pratimo neke nove tehnologije. I imamo investiciju od 100 miliona eura u obnovljive izvore energije. Smatramo da je to pravac gde smo već zagazili i da vidimo dalje potencijal i imamo naravno neki redovan godišnji kapeks koji je negde na nivou 25 do 30 miliona eura za ove 3 godine. Tako da suštinski nastavljamo da investiramo, tražimo dalje prilike i u Srbiji i u regionu, a možda i van regiona. Jasno. Dobro, evo, ja bi još jedno kratko pitanje i kratak odgovor. Opet jedna mala anketa za sve paneliste. Šta su neka 2-3 neiskorišćena potencijala na koje bi Srbija mogla da se osloni i da napravimo taj neki veći zamajac u privrednom rastu u nekom narednom periodu? Ovde mislim na stvari kao što su određena znanja, sektori, industrije, prirodni resursi, gde vi vidite neki neiskorišćeni možda potencijal gde bi mogli da napravimo zamajac? Evo, možda opet da krenemo od Nebojša. Pa, ajde, nisi nas spremio za pitanje, ali ajde da budem konkretan ponovo. Navešću vam jedan primjer, onako banalan, opet na osnovu svog iskustva. Ja mislim da se ovde izvoz voća i povrća i zemlje Srbije meri na stotinama miliona. Da li svežeg, da li smrznutog.
Od tih stotina miliona ovde možda postoji jedno 20% ili čak i manje 15% gde se radi makar deo poluprerade. Mi smo, stalno se vraćamo nazad, ja ne mislim baš da je to kako valja i ne mogu da se složim s mojim predsjednikom Drakulićem po nekom pitanju, ali mislim da država ne može da vodi kompanije i da je to jedna od najvećih... pa ni profesori menadžmenta ako je vlasništvo u državi, pogotovo u većinsko. To je moj stav, ok, pričat ćemo za ručku. Ali ovaj, što se tiče, na primer, te prerađivačke industrije, pogotovo u delu agrara, poljoprivrednja, voćarstva i svega toga, mislim da je to jedna stvar gde je ubedljivo najveći potencijal trenutno kod nas, da mi napravimo dodatnu vrednost na već postojeći kvalitet onoga što imamo, što nam je Bog dao i što nam je Bog pružio ovde, da se okrenemo prema tim stvarima, da se okrenemo prema malim proizvođačima, jer to ovde još niko nije uspeo da napravi niti da uradi. A znamo šta je problematika. Problematika je znači, da on ima sigurnost otkupa i da ima sigurnost cene, da se neko bavi tim stvarima i da makar uradi jedan korak više u tom delu, da dobijemo dodatnu vrednost, da ne izvozimo suvu sirovinu van ove države koje je u suštini za mene, evo vidjet ćete i sada i vidite svi gde ide komoditi, gde ide voće, gde ide povrće, gde u kom smeru ide da to prodajemo ubrano sa grane, što bi ja rekao, nego makar možemo u kašu da ga pretvorimo ako ne možemo u džem ili sok ili tako dalje i tako dalje. Eto, to je moj najveći potencijal koji imam. Vrlo konkretno, evo, Gorane, šta ti misliš? U načelu ja mogu da se složim oko poljoprivrede. Ja bih dodao još jedan važan sektor za to, da kažemo digitalni sektor. Mislim da je poslednjih godina ne samo u Srbiji, nego globalno postale jasnije koliki potencijal sedi u celom tom sektoru globalno. Mislim da se Srbija dobro pozicionira, ali je stvar u tome da vidimo da je država uvek korak dva iza tog razvoja koji se dešava, bilo da pričamo o freelancerima, bilo da pričamo o ovim velikim kompanijama, čak i srpskim osnovnim kompanijama koje neverovatan rast pokazuju. Mislim da kad bi se državna strategija umjesto korak dva nazad bila korak ispred, i ukoliko bi na taj način krenulo da razvija kadar, da razvija strategiju ekonomskog razvoja, da bi onda i investitori sigurno sledili iza toga i da bi ta kombinacija te dve stvari zapravo dovela do mnogo više ulaganja i mnogo većih benefita za državu i u smislu poreza i u smislu investicije na kraju krajeva i kreditnog rejtinga. Jasno. Zorane? Pa, ja kad pogledam ovi neki koji su uspeli, koji su ispred nas, koji pre nego što dostignemo jednog dana Francusku ili ne znam koga, vidim ovde ljudi vole da se porede i pričaju o tome koliki je dug, ne znam, Francuske, koliki je dug ovoga, onoga i tako dalje. Prvo treba da stignemo one koji su bili ispod nas do pre 90. godine. Tako da ja mislim, ako pogledamo šta su oni dobro radili, mislim da će prvo ono prosto, copy-paste i to pre svega u nekim klasičnim stvarima, da se, ako se radi o industriji, da vidimo da li možemo da se zakačimo tamo za one delove industrije koji izbacuju veću dodatnu vrednost, da se zakačimo za te Nemce koji su motor Evrope, jer ja vidim da su ove zemlje koje su u tom klasteru oko Nemačke uspjele u tom. Prema tome, mislim, to je jedna stvar. Druga stvar je, pa sad da ne ulazimo u detalje, jel? Druga stvar, slažem se, verovatno organska poljoprivreda ili ta poljoprivreda koja će da odbaci nešto više, jer ja mislim da nema para u onome što je masovno, da se pare nalaze u onome što je, kako bih rekao, što je odbacuje veću vrednost, pa i u poljoprivredi. Složio bi se sa kolegom oko svega što ima veze sa digitalom, i mislim da tu dobro država krenula sa nekim reformama u ovom osnovnom obrazovanju, pa su ubacili neke predmete već od šestog razreda. Čini mi se da danas, ko što je uvek bila nasušna potreba da čovjek dobro poznaje
vlastiti jezik, jezik kojim govori, da je već koliko danas ili sutra će biti potrebno da bar zna da programira, da zna šta su algoritmi i tako dalje. Tako da je to mnogo važna stvar. Zašto? Pa to će nas u stvari doterati do toga da imamo sutra preksutra ljude koji neće živeti od plate od ne znam koliko 500-600 eura, nego će moći da zarade mnogo više, što više bogatih pojedinaca, bogata država. Daj Bože da u Srbiji za 5 godina bude ne 22-3 hiljade ljudi koji prijavljuju godišnji porez na dohodak građana, nego nek ih bude 100 hiljada. Znači, a ovo da se vratim, ima to nešto oko oko načina na koji se tretiraju domaći biznisi i preduzetništvo, o tome smo već govorili, ja mislim, na istom ovom forumu. To nam je nešto ostalo još od socijalizma, to i dalje ima taj nekakav pežorativni značenje kad kažete da je neko privatnik i tako dalje, i to i dalje ide. Ja mislim, za mene su ti ljudi heroji, istinski heroji, svako ko zapošljava nekoga je za mene heroj. I nekako ta vrsta kulture koja postoji, recimo, na primjer, u Americi, pošto već dolazim iz Američke privredne komore, to je ta kultura gde se uspeh i to što je neko napravio, pa i pare, jako ceni i poštuje. Dakle, voleo bih da vidim to. Evo, to ukratko s moje strane. Hvala. Mihajlo? Pa hrana i poljoprivreda svakako, kad pogledamo podatke, ja mislim da poljoprivreda učestvuje u BDP-u sa 9%, što je jako visoko. U Evropi je 2%, centralna istočna Evropa 3,5%, ali ključni problem je upravo struktura. Mi prodajemo sirovine, niskog stepena obrade i tako dalje. Znači, poenta je viši stepen obrade, da dodata vrednost ostane u Srbiji, da se prate savremene tehnologije. Definitivno digitalizacija, ali pre svega digitalizacija kroz sve sfere poslovanja. Zato se vraćamo i na obrazovni sistem, modernizaciju obrazovnog sistema, da pripremimo ljude i kadrove za ono što će nam trebati za 5 i 10 godina. I rekao bih, treća stvar, obnovljivi izvori energije. Pričamo o Green Dealu, pričamo o zelenoj agendi za Zapadni Balkan. Do 40. godine 40% energije treba da bude iz obnovljivih izvora, trenutno je 22%, znači neko će popuniti taj prostor. Jasno. Zorane? Pa, nažalost, ponovit ćemo se. Evo, ja sam se spremio za ovo pitanje. Pa, znači, pod jedan poljoprivreda, ja sam mnogo bio poljoprivreda. Gledajte, ljudi, mi izvozimo sirovine. I zamislite, daću opet jedan primjer, da smo vozili kukuruz za Koreju, a oni tamo hrane svinje koje izvoze u Japan. Pa ne možemo mi to ovde da proizvedemo. I to je. 6 puta moramo da dignemo poljoprivredu. Samo da se ugledamo na Holandiju i ništa više. Imali smo nekakav program da treba da se uloži 1,5 milijarde, da se da neki dugoročni kredit, 7, 8, 10 godina. Pa mi danas navodnjavam 3% zemlje. Znači, nama prinosi mogu da skoče duplo. Drugo, to što proizvedemo da potrošimo ovde, znači da proizvodimo meso, da prerađujemo te da kažem, sirovine, a ne da tovarimo barže i šaljemo to u druge zemlje. Po dva, obnovljivi izvori. To pre svega mislim na, imamo ogroman, pored ovih drugih izvora, pre svega sunčana energija, nadam se da će to sada vetroparkovi masovno, ali ogroman prostor imamo u biomasi. Gledajte, mi danas imamo neobrađenog, znači onog zemljišta koje je drugog, trećeg kvaliteta, tako da je. Priča se skoro 1.000.000 hektara. Zamislite tu da zasadimo te brzo rastuće biljke, ima i danas 25-26 vrsta, mogu na svakoj vrsti zemlje. Mi bi mogli da zamanimo minimum 2 miliona tona nafte, znači ekvivalent 2 miliona tona nafte, a šta je to sad posle u nekim kilovatima i tako dalje. Mogli bi da sve gradove u Srbiji da grejemo na biomasu, samo na biomasu, a ovo, svi ovi dodatni drugi. I treća stvar koja je važna, a to nekako stalno guramo, bankari bi to trebali da nam pomognu, to je tržište kapitala, ljudi. Mi imamo, te mala i srednje preduzeća mora odande da se finansiraju. Razumete? Nama to, mi nemamo, to tržište ne radi uopšte. Znači, prva stvar, moramo da naučimo ljude da nije stvar da kupi dva stana na Novom Beogradu koje ne može da izda, nego treba da uloži u neku malu firmu pa da dobije svake godine 10-15%. A ne u stan koga nema ništa. Razumete? Eto, to su tri stvari. Tu imam jedno podpitanje. Tržište kapitala, vrlo kratko. Da li je realno da imamo na ovako malom tržištu
tržište kapitala ili je treba da imamo regionalnu berzu na nivou centralne istočne Evrope? Šta god, gledajte, zašto malo tržište? Hajde da krenemo sa malim, slušajte, imate hiljade malih firmi. Prvo treba da edukujemo te ljude i da koriste te pare. Oni neće se zadužiti. Razumete, oni neće ni u banku dodu dužnu kredit, oni se stalno nešto organski razvijaju, pa to, od toga nema ništa, razumete. Znači, moramo da ih naučimo da mora da se zaduže da bi brže rasli. Eto, to je suština. Moj predlog za vas, domaće investitore, da krenete sa fondovima privatnog kapitala za početak. Znam da se već nešto radi na tome, ali mislim da je to dobar početak za razvoj tržišta kapitala. Zorane, izvini, ti si teo nešto. Ne, samo teo da kažem da je iluzorno razmišljati da će Srbija sa 7 miliona ljudi s ovom ekonomijom da razvije tržište kapitala. Ja nigde nisam video ni jednu malu zemlju koja je to uspela da uradi. Prema tome, ja mislim da je to stvar u nekom regionalnom povezivanju, to je jedna stvar. A što se tiče malih, mali nikad nisu za tržište kapitala. Mnogo su mali. Mali, za njih treba da razvijate alternativne fondove, za njih treba da razvijate mikrofinansiranje, znači stvari koje nisu, dakle, u fokusu banaka i tu ljudi treba da nalaze prostor da obezbede svoja sredstva za svoj razvoj i tako dalje. A neki drugi, nigde nećete videti da su male firme prisutne na tržištu kapitala. Znači, naravno, ne govorimo sad o nekim izuzecima, unikornima i tako dalje. To je drugi, ali, znači, jedan potpuno novi segment, a to je mikrofinansiranje, alternativni fondovi i tako dalje, to okej, to ima smisla, a za sve drugo, kakva Srbija mala je bila i ona Jugoslavija. Evo, to je moje neko razmišljenje. A bavio sam se time 15 godina, 15 godina i digao sam ruke od toga. 300.000 Kipar je povuko 7 milijardi, znači u dve godine, preko tržišta kapitala. Znači, od restorana koji prodaju ribe, razumeš, su pa do... Znači, ima i drugih primera. Mogu ja da dam komentar? Opet da budem konkretan. Znači, jel ovde stalno pričamo o uopštenu? Pošto se ja bavim tom temom i mnogo smo blizu da je napravimo, nadam se, ali da ne bi pričali puno. I tu se slažem sa Zoranom po jednom stvari. Najveći problem je da se edukuju ljudi koji su u malom i srednjem biznisu. Jer tu postoji, znači, jedan veliki, veliki kako, deo nerazumevanja i to u dva segmenta. Oni uopšte mogu da voze taj biznis, ali da bi išli dalje u voženju biznisa, oni ne mogu da definišu svoje vrednosti, kad ih pitaš, a pravio sam anketu sa jedno stotinu malih, i druga stvar, oni uopšte nemaju viziju gde bi oni išli. I zato je problematika. Pa tek onda da dođemo do da li je tržište kapitala, da li je neki private equity, da li je alternativni fond, da li je jedno, da li je drugo, da li je treće. Mi u startu dolazimo na prvoj, znači lopti, kad sedneš s njim, ja sam veliki gazda koji vozi Mercedesa, ti ga pitaš, dobro, koje su tvoje vrednosti? Kako bi ti definisao svoju kompaniju? Dobro, ajde, ne znam što to pitanje. Ajde da vidimo drugo pitanje koje je. Kako vidiš sebe za 5 godina? U većem Mercedesu ili vidiš da ćeš da uložiš nešto ovdje, ili ćeš da proširiš, ili ćeš da odeš na ovo tržište, ili ćeš da odeš levo ili desno? Ne, tu odgovora nema. I to je problematika. I mislim da je ovo prva stvar, edukovati, edukovati, edukovati. Da ljudi razumeju to. A posle, para uvek ima. I predlažem da nastavimo diskusiju na ručku. Ako mogu kratko da zaključim, čini mi se da je investicioni sentiment u Srbiji ohrabrujući, da smo blizu, kao što je Zoran rekao, možda par godina od investicionog kreditnog rejtinga, što je odlična stvar. Postoje oblasti na kojima treba ozbiljno da radimo da bi stigli dotle, pre svega pravosuđe, vladavina prava. Pominjali smo kvalitet radne snage, mobilnost radne snage, ja bih tu rekao modernizacija obrazovnog sistema. Pomenuli smo demografski faktor koji je kompleksniji i dugoročan. Srbija deluje da je na Zapadnom Balkanu možda komparativno najatraktivnija.
postoji nešto što možemo da naučimo od pojedinih zemalja, kao što je sektorski fokus, recimo od Makedonije. Što se tiče nekakvih potencijala, šta je to što bi Srbija mogla da iskoristi, a to je, pominjali smo poljoprivredu, ali pre svega ovaj prerađivački segment, ne da se bavimo izvozom sirovina, nego da radimo na preradi i dodatoj vrednosti. IT i IT industrija generalno, obnovljivi izvori i ono što se meni posebno svidalo, što je Zoran istakao, a to je neka promena uopšte klime i sentimenta ka porodičnim firmama, ka preduzetnicima, ka domaćim investitorima kojima treba dati šansu i čiji uspeh treba pozdraviti. Sa tim bih završio panel, zahvaljujem vam se, pozivam svoje kolege paneliste da nastavimo diskusiju na ručku. Eto. Hvala lepo.